Gasto saznao da je Anđela plakala zbog njega, Jordi mu prenela sve detalje drame. Lule izložio Nenada Marinkovića Gastosa da nije imao dobro ponašanje na žurci, a onda je se Jovanka Denčić i Jordi prenela poruku Anđele Đuričić da su završili. U četvrtak si je na J. Video sam par stvari koje si baš slomio, kao i malo pre kad si ušao, govorio je Lule. Igrao sa drugom devojkom, pitao je Gruja. To nisam video, rekao je Lule. Igrao je sa Anđelom sve vreme, poručio Gruja. Nemoj da me štrecaš, bio sam najjači. Anđela mi je rekla da neću da se sprdam, neću sad da ti kažem šta je Anđela rekla. Počela je da plače, znaš koliko se iznervirala. Rekla je da ti prenesem da i ne prilaziš i da ste završili. Otkrila je Jordi, a Gastos je odmah krenuo kod nje. Podsećam, Anđela Đuričić je počela da grca u suzama nakon svađe sa Nenadom Marinkovićem Gastosem, te odlučila da je više u životu ne treba i da neće više dozvoljavati da joj prilazi, pošto joj to ne prija. Samo neka mi se skloni iz života, prosto ga ne želim u svom životu, ne želim niko da me tera na nešto što neću. Lik je bolesnik, sram ga bilo u životu, ne želim da ga vidim. Nisam popila ni tri čaše vina jer me nije puštao da se sklonim od njega, ne želim da plešem sa tobom. Skloni mi se, bre. U životu ne želim više da mi priđe nikada, da umrem ne želim da mi dođe na sahranu, rekla je Anđela.